Ja sam Ognjen Stolić, dolazim iz Ugljara, gde sam završio 8 razreda sa uspehom 5.00. Sada sam upisao gimnaziju Priština u Lapnom selu, društveno-jezički smer, i nadamo se da će taj rezultat da se nastavi. Moje školovanje u osnovnoj školi je proteklo stvarno divno, uz pomoć nastavnika, uz pomoć mojih roditelja, naravno drugara, jer je podrška bitna šta god da radimo. Sve je krenulo tako što sam od prvog razreda krenuo da učim i naravno da se bavim školom. Škola je bila uvek moj prioritet. Moje detinjstvo je bilo divno. Jedan deo detinjstva sam proveo gledajući razne filmove, gledajući crtače, a drugi detinjstvo je bio posvećen knjigama, crtanju, pisanju. U svemu tome podrška su bili moji roditelji, moji drugari. I nekako jedva sam čekao da krenem odmah u školu, preškolsko, kako bih mogao da podelim moje priče sa drugarima, sa mojim društvom. I stvarno, odmah su me svi prihvatili, stvarno je bilo divno ići sa njima. Onda kada sam krenuo u ovu osnovnu školu, tu je bila moja učiteljica. Naravno, mi smo se već svi znali. Ona nam je pomogla da se uklopimo u novo okruženje. I tu je naravno sve bilo divno. Toga sledi peti razred, stižu novi predmeti. Oduvek sam više voleo društvene predmete i jezike. Jedan od omiljenih predmeta mi je engleski jezik, zatim biologija, istorija, ruski, srpski. Mogu da se pohvalim takmičenjima na kojim sam bio. Prošle godine sam osvojio prvo mesto na opštinskom i okružnom takmičenju iz književnosti, drugo mesto na takmičenju iz gramatike, na opštinskom takmičenju. Takođe sam u 7. razredu prošao na republičko takmičenje iz biologije. I naravno, opet kažem, sve to ne bih uspeo da nije bilo te podrške nastavnika sa kojima smo imali divnu saradnju, podršku direktorke škole i naravno roditelja. Posebno dragu diplomu bih izdvojio ovu za prvo mesto na opštinskom takmičenju na književnoj olimpijadi, koju sam osvojio u 8. razredu zajedno sa nastavnicom Jelenom Ivanović. Ova diploma mi je posebno draga jer sam imao 18 ukupnih 20 poena i u to takmičenje sam uložio najveći trud i napor. Dalje bih izdvojio ovu diplomu Dositeja Bradovića, koju sam dobio kao uslov za Vukovu diplomu. I ova diploma mi je izazvala posebnu radost. Prvo sam javio naravno mojim roditeljima, koji su bili radosni i srećni isto koliko i ja. I naravno, moja najdraža diploma je ova. Diploma Vuku Karadžiću, koju sam dobio na kraju 8. razreda kao učenik sa izuzetnim rezultatima i sa svim peticama za svih 8 godina. Takođe bih htela da pomenem ove dve jako drage knjige koje sam dobio kao odličan učenik i koje su stvarno dve divne, fantastične uspomene na moje celokupno školovanje. Ove knjige sam dobio od mojih nastavnika i naravno od direktorke škole. Imamo ovu divnu knjigu Kroz Vasijonovi vekove od našeg poznatog naučnika Milutina Milankovića. Te obe knjige sadrže posvetu
koju ću, po mom mišljenju, čitati do kraja mog školovanja. Stvarno će mi puno značiti i ostaće mi u najdražem pamćenju. Odlukom nastavničkog veća, učenik Ogden Stolić proglašen je za đaka generacije školske 2022/2023. godine osnovne škole Ugljare u Ugljaru. Druga knjiga se naziva Otkriće veštica. Radnja romana se događa u jednom gradu gde jedna devojka spoznaje da ima svoje moći i prolazi kroz razne avanture kroz ovaj roman. I ona takođe sadrži jednu divnu posvetu u kojoj piše Dragom Ognjenu, zasvojeno prvo mesto na opštinskom takmičenju iz književnosti. Najveći motiv inspiracija za moje slike jesu upravo moje emocije. Kada osetim neku emociju unutar mene, imam osjećaj da to treba da prenesem na papir ili na platno. Takođe, veliku inspiraciju nalazim u pejzažima, u divnim slikama poznatih autora ili u poznatim portretima. Volim da crtam takođe moje izmišljene likove i takođe pišem priče za njih, uglavnom na engleskom. Volim da crtam nebo, zalazak sunca, sve što moje oko uhvati, što misli da je lepo. Dovoljno je samo da posmatram nešto i da pravim zamahe rukom. Obraćam pažnju na to da nijanse prilagodim ljudskom oku, da budu prijatne za gledanje, tako da kažem. Da budu tople i da daju tu lepu atmosferu za gledanje. Sliku sam nacrtao sa jedne fotografije koju sam našla na internetu. Drugačija je po tome što su boje karakteristične, ima dosta žute boje. Nastala je iz malo drugačijeg ugla, iz malo drugačije perspektive. To je kolaž slike koje sam slučajno našla na internetu i zainteresovalo mi je, imali su interesantan izgled i rekao sam zašto da ih ne spojim i da vidim kako će to izgledati. I tako je to nastalo. Kaži mi ljudi kada vide tvoje fotografije, kada vide ono što ti crtaš, šta kažu? Pa da, obično su iznenađeni kako sam tako mlad, kako tako dobro crtam, a nigde ne učim, nego sam. I obavezno me pitaju kako postižem sve to u isto vreme i da budem odličan učenik i da crtam. I obično su komentari pozitivni. Podržava me veoma veliki broj ljudi jer imam svoje profile na društvenim mrežama gde kačim svoje crteže i obični ljudi koji samo zagledaju moje slike uvek prokomentarišu nešto lepo u smislu da je stvarno izvanredno. I to mi jako znači što neki stranci, na primer, kažu da je to lepo, bez da znaju mene lično. Kada imam neki naporan dan, obično beg, tako da kažem, pronalazim u slikanju. To obično ne treba puno, sat do dva sata vremena, jer obično ostalo vreme izdvojim za školu ili za neke druge aktivnosti. Takođe, u slobodno vreme volim da gledam filmove, serije, volim da čitam knjige i stripove i uglavnom da se bavim svakakvim aktivnostima. Ono što ja jednim delom čime se bavim jesu takođe likovi koje ja crtam iz moje glave, iz moje mašte. To su moji izmišljeni likovi i svaki od njih ima svoje ime, ima svoju priču koju ja zabeležavam na svom telefonu, najvećim delom. Recimo za ovaj lik specifično, to je jedna devojka koja je iz Engleske i koja ima skrivene moći koje će saznati uz pomoć druge drugarice
koja je kidnapovana. Ona ima moći da kontroliše prirodu, kontroliše zemlju i sve što zemlja donosi, njene plodove, minerale. Zajedno sa njenim drugaricama. Takođe, one svi žive na istom mestu i pohađaju istu školu. One se trude da pronađu nestalog takozvanog sedmog lika i da sa njim pobede zlikovce. Imam ceo scenariju za jedan film barem i voleo bih stvarno kada bi u budućnosti mogao da snimim neki scenariju po mojim likovima osmišljenim. Baš svaki lik koji nastane ima svoju priču, svoje ime i prezime. Obično je svaki lik iz drugačije kulture. Trudim se da se suprotstavim rasizmu u današnje vreme. Takođe, inspirišu me Marvelovi stripovi, Marvelove serije. Mada se trudim da moji likovi budu različiti od njihovih. I naravno, svako ima neke svoje navike za koje se trudim da prilagodim možda mojim, jer nekim tinejdžerskim navikama. Taj talent sam otkrio u skorije vreme, kada sam saznao da posjedujem i taj talent, da pišem priče. Takođe, kada sam usavršio svoje pisanje engleskog jezika, da bi sve došlo na svoje mesto. Zašto baš na engleskom? Da li si možda objavljivao i te priče i te likove na društvenim mrežama? Nisam objavljivao, ali mislim da ako je na engleskom jeziku, da bi bolje moglo da prođe kroz svet i da bi svaki, uglavnom, čovjek mogao da bi razume, da ne bih morao da prevodim. Ovaj lik prati priča da je ova devojka po imenu Ofelija. Rodom je iz Francuske. I ona dolazi iz jednog mračnog mesta, tako kažem. Ona je buntovnik i ona nije prihvaćena u društvu. Naime, ona je morala težim putem da dođe do nekog svog uspeha i njena super moć je čitanje misli drugih. To je nekako nasilna malo moć, da kažem, ali svako dolazi do svog uspeha na drugačiji način. Ovo je sada novi lik na kome trenutno radim. Sada ga upravo bojim, kao što možete vidjeti. Ovo je jedna princeza, tako da kažem, koja ima sposobnosti da putuje iz prošlosti u sadašnjost ili u budućnost. Trenutno još uvek u glavi razrađujem detalje priče i kako će to sve da ide, mada do nekada već imam sve osmišljeno. Sad upravo bojim i senčim. Prvo za lice koristim ove svetlije tonove. Mada koristim i tamnije za senke, za delove lica koje su osenčeni. Obično koristim ove roze tonove za boje lica. To je već scenario koji sam ja zamislio u mojoj glavi. I do sada imam dosta detalja za sledeću priču. Ona će imati narandžastu kosu i moram da isteknem da je kosa moj omiljeni deo kada se radi o bojanju, jer pruža najveći izbor mogućnosti. Tu su senke, svetlosti i tu se, to najčešće zapažemo za oko prvo. Ovo su jedni od mojih starijih radova. Mogu da kažem da su mi ove dve sestre posebno omiljene, jer kod njih sam primenio stvarno veliki kontrast boja, takođe kontrast dobrog i zla, i one su mi možda najzanimljivije. Takođe, imamo još tu razne likove. Primer, ovo označava jednu epsku borbu.
Ovo je jedna devojka koja dolazi iz druge galaksije. Kod ove devojke mi se posebno sviđaju boje koje sam koristio i deluje mi jako zračno i jako vidljivo za oči. Ova devojka potiče iz grčke mitologije. Ona je Furija. Furije ili Eurinje su u grčkoj mitologiji kažnjavale svojom nadprirodnom snagom muškarce koji su počinjavali grehove, bilo kakav greh. Ovo je Anđeo. Ovo je jedna devojka iz kineske kulture. Ovo je žena zmaj. I ovo je jedan par ovde. Ovo su likovi na kojima trenutno radim i za koje pišem priče. Sve je to počelo još od ranog detinjstva, kada sam ja samo uzeo olovku i krenuo sam da žvrljam. Mada to nisu bile obične žvrljotine, to su, imale su smisla donekle. Ubrzo sve je to počelo da se razvija i videli smo da tu postoji definitivno nešto. Moram da pomenem da sam ja samo slikar, da ovde nema u našoj okolini neka škola koja bi nam to omogućila da to razvijamo uz pomoć nekoga, nego sve moramo sami. Pa sebe u budućnosti vidim možda u nekom većem gradu gde bi moj talent više došao do izražaja, mada moram da pomenem da bih najviše volao da ostanem u svom rodnom kraju.